Dobrodošli na naš YouTube kanal kresťansko.lk. Ja som Kristýna. Čau. Čau, ja som Lídia. Čau ľudí, ja som Ksenia. Želím da vam danas ispričam. To jest ne danas, pričat ću ovo i malo duže, par dana ću sklopiti. Šta radim dok sam ovako u izolaciji i tome slično. Tako da ćemo se potruditi da ovaj video bude zabavniji nego sama priča šta mi radimo i sedimo. Tako da gledajte do kraja, vidimo se. Moram da priznam da na početku sam nekoliko dana od kako sam došla kući, pošto nemam sada trenutno fakultet. Samo uglavnom sedela i gledala serije, ali pa sam videla da to ne može tako da bude do veka i da treba da radim nešto produktivno i da malo i učim, naravno. Tako da sada sam počela da sve radim nekako umereno. Naravno, kako počinje proleće, treba ići u baštu i malo posaditi krompir i ne znam ja šta više drugo. Tako da i tu sam pomagala roditeljima i naravno, kako mi ne bi bilo dosadno, nešto i ispečem, neki kolač, što dugo vremena nisam ispekla zato što nisam imala vremena. Ili tako nešto, sad imam vremena na pretek. Ćao, htjela sam nekoliko reći da podelim sa vama. Eto, nalazimo se svi u nekoj vrsti izolacije, da smo ograničeni tim kretanjem. I htjela sam da vam kažem kako ja provodim ove dane malo kod kuće. Uglavnom sad, pošto za manje više diplomski mi je završen, treba profesorka da pogleda, tako da to trenutno mi stoji. Dobila sam jednu ponudu za posao, tako da vidjet ćemo. Ako Bog da, kad prođe ova situacija, trebalo bi da krenem da radim. Imamo online omladinske sastanke, družimo se svi online, tako da eto, izdržat ćemo još malo. I ono što možemo još da radimo ovih dana je možemo da razmišljamo o tome šta nama Gospod daje svakog dana. I ono što sam ja shvatila u ovoj izolaciji, karanteni, kako god, jeste koliko smo mi u stvari slobodni i koliko imamo tu slobodu kretanja kada nije vanredna situacija, i to što možemo slobodno da se okupljamo i u crkvi, na omladinskim sastancima, u nedeljnoj školi sa decom. I zaista sam zahvalna Bogu što imamo tu priliku da u našoj državi nema zabrane takvih okupljanja. Tako da, eto, možete i vi da malo razmislite za šta ste vi Bogu zahvalni i šta ste možda ovih dana shvatili. Malo izađe mi ovako na dvorište i vrlo sam zahvalna Bogu što imam dvorište ovako i da mogu da izađem malo i na napolje i na svež vazduh, da ne moram da budem u stanu i samo da izađem na prozor, već mogu i ovako da sedim napolju i naravno da budem sa svojim ljubimcima koji su tu negde. Naravno i koristim vreme da učim i za školu, a i također da usavršavam i svoj korejski. Dalje, ono što sam bila primorana da uradim, to je da ušijem sebi i svom mužu i drugim ljudima masku, jer nema nigde da se kupi. Tako da i to radim. I ponekad radim neke stvari možda malo komplikovanije ili zašto bi tako radila. Neko bi rekao, naprimjer, kao ona kafa, što treba puno da mutiš. Ali tako je meni zanimljivo i, ne znam, ispunim i sebi vreme i osjećam se kao da sam negde fancy otišla na kafu, iako sam kod kuće.
Da konačno da ne mogu da se žalim da nemam vremena za nešto, iako zaista ovi dani jako brzo lete, ali ono što radim jeste da konačno imam vremena da moj tihi čas ne traje 15 minuta već po sat vremena i gde mogu da čitam raznu literaturu hrišćansku. I na primjer, evo i danas sam se dotrala malo u haljinu, u košulju i odmah sam me pitala, evo gde ideš, ne treba nigde da ideš. Evo, znam, ne, samo ću da snimam i to je to. I, na primjer, ne znam, tako neke sitnice koje možemo da radimo i sada, a da nam se vreme ispuni. Naravno, kada je bilo malo manje izraženih i kada su bile ove mere predostrožnosti fleksibilnije i nije ih bilo toliko. Ja sam išla i družila sam malo i sa, ne znam, Lidijom i ostalima koji su u Srbiji. Ali sada kako postaje situacija sve ozbiljnije i ozbiljnije, ostajemo kod kuće, imat ćemo i omladinski sastanak online i vidjet ćemo kako će to upaliti i možda budemo malo i videa sa toga. Malo gledamo s radimo domaći. Jedva sam dočekala da počne proleće i sada zaista uživam u gledanju kako rastu pupoljci na drveću. Nadam da ste uživali i dozvolit ćemo još Kristini da kaže nekoliko reči kako ona gleda na ovu celu situaciju, pa ostanite do kraja, vidimo se još. Šta sad, mislim, ja ne krivim sad Boga zbog ove situacije ili zašto se ovo sad desilo, zašto je ovo meni desilo, zato što iskreno nemam prava i šta god Bog je dozvolio, ja ne znam, slažem se sa time, iako je teško, iako, ne znam, komplikuje nam živote, ja njemu verujem da je on to dao zbog nekog razloga i da će sve to na kraju biti dobro ili kako god je njegova volja. Tako da ne stresiram se nešto puno oko toga,
Već radim svoj posao, sad sam kući, peram često i redovno ruke, a to bi trebalo i vi. Molim se i verujem Bogu da će on uraditi ono što je pravo. Tako da toliko bi bilo od mene i nadam se da ste i vi možda dobili neku ideju što bi mogli da radite u ovim danima. A i naravno podelite i vi s nama šta vi radite tokom ovog perioda kada treba da budemo stalno u kući. Da li vam teško pada da budete stalno u kući? Da li ste osoba koja je aktivna i uvijek da želi negdje da ide? Ili vam zapravo trebalo ovakav neki odmor? Malo i više vremena, vremena s porodicom, vremena da shvatite šta je zapravo bitno i vremena da se odmorite. Naravno, znam da nije odmor i da ne treba ni olako shvatati, ali iskoristimo i ovo vreme što mi je Bog dao na najbolji način kao što možemo. Želim da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video. Nadam se da smo vas malo zabavile i da smo vam malo možda dali neki ideju šta da radite ili šta da kuvate ili šta da jedete ukoliko ne kuvate. Tako da smo se potrudile malo da ovo vreme koje provodimo kod kuće možemo pametno da iskoristimo i da se zabavimo i da poradimo na svom duhovnom životu, sada kada nemamo ni jedan izgovor. Hvala vam što ste gledali i vidimo se sljedeći put. Ćao! Ćao! Ćao!